Ljudi moji, dobrodošli u novi video. Ne mogu da verujem šta vi očekujete. Ja ne znam, posle dugo vremena snimam video. Tako je. A vi ostavite like za ovu epizodu, pošto davno nisam snimao videe. I to je to. Znači, danas ćemo igrati Brawl Stars. Kazat ću vam koliko sam trofeja skupio. Nije normalno. Mojih starih videa u Brawl Starsu imao sam malo trofeja, a sad pogledajte koliko imam. Ajde. Znači, sad ćemo da uđemo. Brate. Čekaj. Ajde. To je to. Samo da snimi. I ljudi, evo, ušli smo. I pogledajte sad šta će da se desi. Pogledajte ovo. Ajde. I 3, 4. Daj. Evo ga! Ljudi, vidite ovo, stigao je novi update. Znači imam, znate koliko, sad ću da vam približim, mada vi ne vidite, 5386 trofeja na Brawl Starsu. A vidite koliko sad ja bravera imam, 21 od 29 bravera. Ću vam pokažem koliko sam bravera skupio, koga svi volite. Dobio sam krova, ljudi moji, pa Bibi, pa Pam. Pa Rosu sam podigla na 8. paber, sve tu. Ali dobio sam Franka, kao što vidite. Mislim da mi je Frank svima najbolji. Ja ne mogu da verujem šta ovo znači. Ljudi, morate da ostavite like za ovo što sam prešao, jer ovo nema smisla. Gotovo unite kod Dex Rocka majicu, vidite, Rock Fam. Ukucajte dexrock.com kroz shop i naručite ovu majicu, brutalna je. A sad mi na Brawl Stars da vidimo koji su stigli bravleri novi. Samo da pokupimo nešto free u shopu. Ajde. Pam Power pujeni. Vidite, ima u shopu novi braver. Sandy, bukvalno. Za sve koji niste vidjeli, odmah ažurirajte. A mi ćemo sada probamo Sandy. Vidimo kako? Damage. 900 damage na jednom paveru. Bukvalno stojim u mjestu sad. I brate, neki postav ne vidim. Stavim u pesak. Ko opet bravler. Bam. Znači ova utaja traje bukvalno 12 sekundi. I odmah mi možemo da bacimo novu utu, kuko, opet bravler. Vi ne možete da verujete. Znači, ovaj braver je previše OP što je stigao, a i stigao je još jedan braver odavno. To je ovaj 8 bit za sve koji ne znate. Evo sad ćemo i njega da probamo. Ja sam ga već probao kad je stigao. A on je Trophy Rod braver, dobije se za 6000 trofeja. Da vidimo. On ima burst, pravi 340 damage-a. I kad stanete na ovaj turet, desi se magija. Ovaj turet vam daje sokić na koji vam ojača damage, brate. Sad nanosi 442 damage-a, brate. On je baš ekstra. Sad ćemo ovde. I
to je to. Ne treba nam druga uta. Ej, bitu je range ojačan. Znači, baš OP Brawler, ljudi. Baš OP, ja ne mogu da verujem. Ljudi, mi sada... Ja sada moram odjaviti video, ali prije toga... 6% ljudi. Ali dobro, nema veze. Idemo sad, ljudi. Ljudi, nadam se da ste vi uživali u ovom videu. Znači, morate da ostavite like. Morate da ostavite like. Ćao!